Nastavljamo naš jutarnji program. Ovoga jutra sa nama gospodin Ljubiša Ristić. Dobro jutro, dobro nam došli. Zoran Anđelković, ovoga jutra sa nama. Dobro jutro, dobar dan. Bolje vas ne. Hoćemo li opet da nastavimo istu temu? Kao što naš naslov piše. Da, svi smo mi jedna porodica. Da, je li tako? Mi smo jedna velika porodica, u stvari. Evo sad, Čović kaže... I kao u svakoj porodici ima svašta pomalo. Da, evo, on se vidio s tom 6. oktobra, 5. uveče. Prenosi te poruke Miloševiću. Da li je stvarno bio plan da se Milošević ovako ne ponižava, da se ne hapsi, da se ne šalje u Hag, nego da mu se omogući da ode u neku zemlju, da dostojanstveno živi. To se dešavao sa tolikim predsjednicima, tolikih zemalja, čak i u Africi, a kamo i u Evropi. Dobro, ali, izvini, Ljubiša, ali... Ti si preneo tu poruku. Čekaj, preneo si poruku. Pa sam malo da nagrebusim zbog toga. Pa te su poruke dolazile čovječe dve godine svakih mjesec dana. Ali da budemo mi tu vrlo precizni, znači, ja sam dobar s Nebojšom. I tačno, oni su mene zvali 5. na noć, kad je sve to bilo krenulo. Zvao me Sloba Jovanović, tada bio direktor, mislim, pre toga bio direktor Tanjuga, tad je vodio neki radio njegov Nebojšin. Da li hoće se vidim s Nebojšom? Iskreno, ja sam prošao dole na Kosovu rat i znam šta znači sukob i to je mene stvarno onako uvek plašilo. Kažem, vidjet ću se sa kim hoćeš, mislim, nije sporno i sa Nebojšom. Ja sam bio u Jumbesu, tada je bilo sedište SPS-a u Jumbesu, kažem tu ovima koji su sedeli, ja kažem, idem se, vidim sa Nebojšom. Ovaj me sačekao s Ford Fiestom nekom Sloba i odveze me u Železnik tamo, kod hale. On prolazi sad, dva, tri, ja se smrzo, ono, hladno, mislim. Konspirativni sastan. Konspirativni sastan, hladno, ja mu kažem jednom trenutku, ili me hapsi, ili daj dođemo bar unutra, se ugrejemo kod ovog portira u onoj hali sportskoj tamo. Jedna me pusti unutra, znaš, ne treba niko da nas vidi, ja se smrznem ovde, mislim, šta sad? Zovi tog Nebojšu, će se vidimo, radite nešto. Uđeo smo unutra, malo se ugrejemo na termoklimatsku peć, on ga zove u 3 sata ujutru u FNP. Mi se vratimo u FNP. I tu krenuo mi razgovor. Nebojša, pun snage tada, naš pun... Lider, DOS-a, 5. oktobra, srpske revolucije. Pun podrum FNP-a, ovo sve je puno oružja. Evo moji Čečeni, ne znam kakvi su mu Čečeni. Čekaj, on imao Čečene oko sebe. Čečene neke, nemam pojma kakvi su mu Čečeni. Sad su imali tamo kod Ade sukob, to smo mi rasturili. A ja, da budem iskren, mislim da, pošto su oni slušali razgovor moji Miloševići, ja sam mu rekao to ko RTS-a, nema veze što su slušali Takovsku, imamo mi košutnjak. I on je došao pod mene, on poslao buhu gore da preuzmu košutnjak. Još šta sad što Takovska srušila linkovi iz košutnjaka emiteš program. Oni među vremenu preuzeli televiziju gore u košutnjaku. I sad, ajde da ne pričam cijel taj razgovor među ostalim stvarima. Jedan od njih jeste, nije problem Vlajkova, kažem, ajde izberemo Lukića. Ja sam bio da se Lukić izabere za... Srete Lukić, da. Jer bio on dol korektan sad i miran je čovek u ga stvari kako je prošao. I tada Nebojša kaže, evo, ja garantujem, neka podnese ostavke na sve funkcije Milošević, to je bilo pre 7. nego što se on povukao i objavio da je Koštunica predsednik, neka podnese ostavke na sve funkcije i neka bira oće Požarevac ili Dubočicu, ja mu to garantujem. Ja sad aj sam, da ne budem ja sutra u toku dana 6. odem sa Minićem, to on ponovi, mi odemo kod Milošića ujutru, saopštimo Milošiću 7 ujutru, 7 sa bajle, što bi rekli. Ispred Vile Mir tu šetamo i mi kažemo to Miloševiću, šta nam rekao Nebojša. Predsjednik kaže, je li vama nešto garantovao? Jak, sad ispada da u stvari mi nameštamo njega, mislim, tako ispada, tako. Ja se pogledam s Milićem, kažem, nismo mi pitali za nas, mi smo razgovarali o vama, vi ste bili tema. Dok mi to pričamo, Rade se pojavljuje negdje iz Šumarka. Koji Rade Marković? Rade Marković. On pita Radeta, je li, evo, vi kažu da mi Nebojša garantuje, ili ima? Da, jer je Nebojša rekao, ako to ne bude, ja ne garantujem da neću ovi sa trga da krenu na Vilu Mir, pa onda mu ja ne garantujem ni život. I to je rekao. On to Rade tu prenese, Rade kaže, kakva bezbednost, kakva šta. I tad je britanski ambasador Crawford tražio da se pusti malo srpske krvi i da se prekine sa epohom Miloša. Pa dobro, oni su voljeli da se to bi oni legalizovali. Oni su te građanski rat. Da bude malo građanski rat, jer su mislili da tako se bolje sprovodi revolucija. To je bilo jasno od prvog dana, nije to sporno. A i Boga mi kažu da je to bilo njima i obećano.
Pa pošto nije ispunjeno, kažu da je to imalo posljedice, konsekvence. Ali nećemo sad o tome, to je bilo 3 godine kasnije. Mi smo, pazi, sad se priča, evo, taj porodica... Evo, i Čović je po drugima slao poruke Miloševiću da on će vladinim avionom da Miloševića vozi bilo gde i čak onda bude... Ali ja mislim da je to Čovićeva lična inicijativa. On za to nije imao podršku u DOS-u. Ali je bio važan čovjek, mogo je to. On je bio važan čovjek, da li je mogo toliko da sprovede, to ja, evo, možda će onda kaže da je mogo, ja mogu da sumnjam da je mogao. Ne kažem da on nije hteo. Jel mogu da se umešam? On je malo pre rekao da je on hteo s Miloševićem da ide i da Milošević kaže kud idu i da će da ide. Jel mogu, Katarina, ja da se umešam? Može, Katarina, izvolite. Ovako, cijela ta priča, i ovo što Nebojša malo pre i nama priča tu i tako dalje, nije to nikakva Nebojšina inicijativa. Baki, to Nebojša... poručuje staru poruku koja se tada već 2 godine vrtela neprestano. Prvo je Papuljan došao... Milošević ima u vreme Milana Panića još ponudu da ide da bude bankarovanec i da mu se da milion dolara. Jeste, stalno se to vrti, razni šalju. Papulja sa tada predsjednika Spoljnog političkog odbora parlamenta Grčke šalje Clinton, šalju Amerikanci da donese takvu poruku da se bira zemlja. Pa isto, isti avion, taj što Čović nudi, isto i oni nude avion. Sve je to u redu, sve. A što je pozadina čitave te stvari? Od Papuljasa i Clintonove ponude iz 98. pa do Čovićeve ponude iz 2000. godine. Ista je stvar uvek. A to je, beži Miloševiću, priznaj da si kriv, ti si taj koji je sve to napravio, ti si taj koji je to sve uradio, tebi treba, što kaže Čović, da se sudi, a u redu, ne ovde, ali ako odeš, onda ti se neće suditi, ali ti si sve priznao i to je... Mislim, to je tako, to je tako banalno. Sa istom idejom došao Igor Ivanov, ruski ministar spoljnih poslova. Ne, nije došao, on je saopštio. Jasno. Nema šta, Igor Ivanov je došao i saopštio Miloševiću, kaže... Avion čeka, idemo u Moskvu. Ne, nije tačno. On je rekao, Koštunica je dobio izbore. A jel, kaže Milošević, dobio? O, pa čestito, bravo, čestito. Eto, to je kraj. Znači, sve ove ponude do Ivanova i do ruskog obaveštenja da više nema nikoga iza njega, jel? A to je već u avgustu našim službama javile su sovjetske službe, ruske službe, jel? U avgustu 2000. godine su javile da neće... Da Rusija više ne podržava. Ne više, nikad ga nije ne podržavala, nego da neće se svađati sa Zapadom zbog Miloševića. To je poruka stigla u avgustu mjesecu. I par sati. Znači, mi smo pre nego što Ivanov bio. Bilo je nas jednog 4-5, znam da je bila... Tamo kod njega Šaja, Minića, Gorica. Znači, sat vremena prema što je Ivanov došao. I kakav to nije razmišljao Milošević da se povuče, mislim, da prizna izbor. Jer mi smo imali tačno, ovaj predsjednik izborne komisije donio da nema ovaj 50%. Pa ti je pobedio Koštunica, ali imao dobro? Nije, pa to sigurno nije. Daj, što su zapali Skupštinu, gradski listići, nemoj da pričamo o tom. Milošević je izgubio izbore. Znači, nije dobio... Vodio je Koštunica. Koštunica je ubedljivo vodio. Sa 10%. Ali nije dobio 50%. Nije dobio 50% sigurno. Odakle ti to? Ti si broj glasove. U osnovnom suđeno je... Ja, ne mogu da verujem ovi iz DOS-a. Ovo je Marić, pa ne mogu da verujem. Ja ne verujem već danima. U njegov i Savezna izborna komisija je suđeno i na kraju su svi oslobođeni. Tako da to je stvar čista, nema nikakve dileme. Ja sam jedne noći seo, pošto oni objavljaju 2 miliona i 600.000 glasova da su dobili, bilborde pravili, one letke i tako dalje. Ja uzmem, jedne noći uzmem jednog mog koji mi je bio član veća iz Vitine. Daj da idemo od biračkog mesta do biračkog mesta po onim zapisnicima biračkih odbora, 9.900 bilo. I saberemo i nema, mislim, nema, prvo nemaju oni 2.600.000, a drugo nisu dobili, ali nije to važno. Ma samo je cilj bilo da se spriječi drugi krug izbora. I tu je Milošević, pričamo o drugom izbornom krugu. Pričamo o drugom izbornom krugu. I kad izađem iz Vile Mir, ja odem kuću i da se istuširam malo, jer cijele noći nismo spavali, ono, i tamo sam se malo sredio, pojao nešto tamo, kući oni me zovu, kaže, hitno dođi Miloševiće, sad će da saopštio je da prizne rezultate izbora.
Znači, od toga, od sat vreme pre toga, posle razgovora, pre razgovora sa Ivanovom, do, što bi rekli, pet minuta posle odlaska Ivanova, on je promenio odluku jer je video da i Rusi su stali na strani Zapada potpuno, da on treba da bude... Ali zajedno s Pavkovićem, Pavkovićem i Krgom koji su doveli Koštunicu. Ljubiša, da vas pitam nešto. Ne, to svi preskaču stalno. Kako je Vojska moguće? Vojska je dovela Koštunicu sa Ivanovom. Šta vam je, ljudi? Kako je moguće? Meni ovo ništa nije jasno. Šta ti nije jasno, Kako je Katarina? Moguće da mi ne možemo da se dogovorimo kakva je naša prošlost bila? Na nivou, evo i vašeg razgovora, pa kada se na nivou svih ljudi koji sede, oni svi drugačije Katarina, pričaju. Ne, kako ćemo Katarina, mi da se dogovorimo kako ćemo živjeti? Ali evo, svi drugačije. Pa prvi put čekaj, čekaj. Ja pitala sam, ja sam vas pitala. Prvi put otkrila sam. Čekaj. Pa ova emisija Porodica je dobra za te stvari, zato što zbog toga... Što su svi počeli da otkrivaju stvari. Sama, ja nisam teo da gledam, budem iskren. Ja sam tek, zato što mi je desetinu poziva bilo, tek u sredu sam u 11 sati vratio prve tri epizode i odgledao sam. Nisam teo, jednostavno nisam želeo da se podsjećam na to. Ali gledajte, evo, ovo što sad vi govorite, Marić mnogo toga zna. Mislim, naravno, učestvuju u tome na ovaj ili onaj način, više možda nego neki koji sam... Na onaj, ne na ovaj. Onaj Marić. Više na onaj nego. Ali za vas, mlađe ljude koji su bili tu, pazite, pohvatat ćete vi nešto. Nema ni u porodici istih stavova, znate. O istom događaju u porodici ponekad ima različito viđenje te situacije. Dobro, stavova, ali događaju je činjenica. Samo je važno da svako iznese svoje mišljenje i da se vidi šta je to realno, šta je to zajednički nit onoga što se dešavao. A zajednički nit je bio, potpuno jasno, da oni žele da eliminišu na svaki način Miloševića. Pazite, ako je meni Čović rekao 6. oktobra, ja ne garantujem da ovi sa trga neću da pođu na vilu Mir, a šta će se na kraju dogoditi, to ja ne znam, ja ne mogu da garantujem. Čista pretnja, čista pretnja. Ne, više smo se videli. A šta je razlika onda u odnosu na taj 1. april ili 29. novembar ili 29. mart ili 28. mart? Pa ista stvar je. Isto su ulazili, neki upadali neuniformisani unutra. Znači, ja samo hoću da kažem da je to su bilo na svaki način stalo da eliminiše Miloševića. Da li životno, da li da ga izruči Hagu, potpuno je za njih sve bilo jedno. Nije, Maki, nije sve jedno. Ne daju ovi s polja da on bude ubijen. Dobro. On bi ga, Radov bi ga ubili. Uopšte nema nikakve nejasnoće. Nema nikakve nejasnoće. Nikakve nejasnoće kod toga nema. I kogod danas priča Katarina ove priče, priča zato što hoće da opravda to što je tada bilo. 20 godina je prošlo. Ti kažeš ne možemo se dogovoriti. Šta da se dogovorimo? Pa isti ti ljudi koji su to tada radili sad dolaze da nam pričaju šta je bilo. I prave televizijske serije, prave sve te razne stvari, ubiše se ubeđujući nas. Eto, Milošević je bio zločinac koji je skrivio sve to, ima onaj tvoj, kako zove onaj? Vuk Drašković. To je tvoj, jeste, 68. Ma, koji bre? Na dvojica ste igrali Kozaračko kolo. Ne laži, ne laži. Mariću dosta više gluposti. Čekaj, drug Titova se kojeg ma čuti bre, ma čuti bre, ne pričaj. Pa to se ne da ko je. Vuk Drašković je bio policijski agent koga smo skidali sa govornice na prvom fakultetu zato što je zvao ljude na ulicu gde je bila policija s mašinkama. Uvek je isto radio. I dan danas to radi. Sad je Jugoslovene. Pusti me s Vukom Draškovićem, to je tvoj drug. Sa njim. To je tvoj drug, što znači? Daj, beži, ajde, dosta više ti gluposti tvojih. Problem je, Katarina, u ovome, što oni koji su izvršili državni udar tada, puč, zajedno sa vojskom i policijom, prihvatili par iz inostranstva to da urade, da obave za inostranstvo sve to što imalo se desi ovde, promjena režima, uzimanje Kosova, opravdavanje bombardovanja, ubijanje civila, sve druge stvari, oni to pravdaju tada to što su tada radili i sada ta ista peta kolona danas isto to priča u ovim serijama televizijskim, u ovim pričama, kao ne možemo da se dogovorimo šta je bilo. Sve se zna šta je bilo. Jasno. Sve se apsolutno zna, uopće to nije tačno da se ne zna. Marić stalno priča, ne zna se ovo, šta se ne zna. Što Čovića ne pita, što ne pita Nebojšu Čovića, našeg druga prijatelja, zašto je on promenio svoj kompletan politički stav? Čekaj, da su njega vrbovali na olimpijadu, a to ajde. O čemu ti pričaš? Hoćeš da ćutiš. Da čujem. Poslije olimpijade u Atlantik, gde se vratio kao predsjednik Košarkaškog saveza Jugoslavije, Nebojša Čović je promenio kompletno svoj politički stav. I ja više neću tome da pričam ništa. Pitajte njega, neka on objasni zašto. Ja ne znam za te špijunske stvari. Ma nema špijunska. On je bre išao za zlatnu medalju da pobedi Amerikanci i ti sad pričaš ovo. Samo ti pravi viceve. E sad ću ja malo da pravim viceve. Znaš šta radi ovaj Marić? Svi što se događa oko ove porodice, ove serije, sve gosova, to nikakve veze nema s politikom.
nema veze s 5. oktobra. Nema veze ni sa čim. Znaš čim ima veze? Jedino što Marića interesuje, to su izbori za Akademiju nauka. Sad se bavi ovde promovisanjem kandidata za Akademiju nauka. Ko je bio? Evo, na primjer, za muzičku sekciju tamo, ovaj njegov drug, ovaj muzičar, kako se zove? Ovaj Čanak. Pa onda ovaj Stan, onda ovaj za Akademiju nauka, ovaj Čeda Jovanović, ovaj dramaturg. Pošto sad osnivaju taj umetnički tamo, ne znam šta, onda to su sve kandidati Marićevi za Akademiju nauka i on sad vodi bitku u stvari. Vidi, ima on ovoga reditelja, ovaj što nikad nije režirao ni jedan minut bilo čega, ovaj, kako se zove, Bokan. E, njega isto umjesto Kusturice, shvataš, mislim, u Akademiju nauka. To su svi kandidati Marića. Pametan čovjek Bokar, šta? Naravno, pa kažem. Pametan čovjek, znači. Pa ne, sporedni umjetnici kao znači, ja i Kusturice. Znači, Marić prešao da vode kadrovsku komisiju. Apsolutno, radi se ovdje sve ova cijela priča. Afera oko... Čekajte, Ljubiša, ako je to istina, to je moram sve... da pitam nešto. Imate li mene u vidu? Ja sam glumica. To je nova grupa, dramaturzi, muzičari. Marić radi kampanju da ovi muzičari kao Čanak, pa onda ovaj reditelj kao Bokan, pa ovi pisci, dramaturzi, ovi kao... Tek ste nas sad učili, Ljubiša. Tek ste me sad učili. Meni tek sad ništa nije jasno. Zastranio se. Kakav Milošević, kakav Mira, kakvi baki... Ali ja se, ako se bavim, to je nacionalno pomirenje. Samo Akademija nauke i Vuk Drašković u ovo odeljenje književnosti. Ma dobro, nekako... Tamo kiša nisu primjeni, razumiješ, ali Vuk Drašković, to kampanja koju vodi Marić će dovesti do toga da, znate, svi se pitaju zašto Vuk Drašković još nije u Akademiji nauka? Zašto Čanak nije u Akademiji nauka? Tako značajan muzičar pa. Zašto ovaj dramaturg, ovaj Čeda Ivanović, zašto nisu... To znači, to radi Marić sve vreme. Ja kad samo pratim, gledam ga i više... Ja sam računao da sam dovoljno informisan, ali za ovaj deo nisam... Samo Marić je opasan. Pratim ovaj razvoj. Sad se osnije umetničko odelenje Akademije nauka i Marić ima svoje kandidate. Milošević se dobro držao dok mu se Ljubiša nije približio. Bio je faktor mira, stabilnosti, posle Daytona triumfovo. Ne, ja i to isto, oko Daytona, čuo sam Nebojšu što je rekao, kako su stvari dogodilo. Da budem iskren, ja nisam razumeo. Čekaj, da... tebe je posle Daytona smenio. Tebe je smenio čelu, nas, ali kako nas Jovića. On smenio? Pa dobro, Jovića je smenio kao potpredsjednike, a nas na čelu sa Minićem kao generalnim sekretarom, ja sam bio neki operativni tu šef izvršnog odbora, vodio sam kadrove i sve ostalo. Kako je nas smenio? On je došao iz Daytona, sve to bilo fino. U međuvremenu je jedan broj tih ljudi koji uvek takve imate, koji se šefu približe previše, onda oni, da bi bili veliki, oni mora da ogovaraju drugim. Je bilo važno, miri se približiti ili njemu? Pa bilo je jednom drugom važno, nije to, da moj sad da budemo mi to vrlo precizni. To se kirati jedan i drugi su. Ali, gledajte, i sad dođu zakazane sednice 28. novembra, a 29. je praznik bio još uvek, ili tako? Sednica glavnog odbora, dobro, Boru smenio, to nije sporno, kao potpredsjednika i Mihajla, mislim, a Mihajla pre toga bio smenjen, nego onda je on kaže, znate, to je Miloševićeva standardna rečenica, inače tako se i ponaša. Ono što mora se dogoditi sutra, bolje se dogoditi večeras. I kaže da popijemo nešto. Ne, nego, pošto treba držimo kongres sljedeće godine 1. marta, daj mi da napravimo odbor za pripremu kongresu. Niko se sad tu ne budi. On lepo pročita tu, Šejnović je predsjednik odbora, još njih 15, 16, ne treba nam veći, kaže, odbor. Mi u redu se formira odbor. Kada dođemo posle praznika u ponedeljak na posao, nema ni sa sekretaricama, popijemo kafu, jer odbor je preuzeo sve. I mi, ceo izvršni odbor je faktički smenjen, a nije smenjen. Mi smo bili potpuno onako eliminisani. Čekaj, da li ste vi proglašeni za pučiste? Da ste hteli Miloševića da proglasite za veleizdajnika i da mu se zabrani povratak u zemlju? Ja pre verujem ovome i pre se držim te teze koje je Ljubiša Ristić zagovara, a to je da je on i jul forsirao da je mislio da smo mi previše nacionalno opredeljeni tada u duhovodstvu. Pa dobro, da smo četnici, ne mislim to. Nije, nego imali četnici ovi drugi. Ali da smo previše nacionalno opredeljeni, da je završen rat i tako dalje, da treba da se formira neko rukovodstvo. Čekaj, napravio je spisak Zoran Čičak, koga sve treba smeniti. I po tom spisku su svi smeniti. Ja ne znam koga smeniti, ja kažem, nije on smenio nikoga. On nas je samo
stavio, što bi rekli, špajs, kako bi naš narod rekao, a izabrao je odbor za pripremu kongresa koji je to vodio. Evo, tako da, ali izvini sad, 1. marta kongres u Sava centru. Ja organizuo sve to tehnički, ali svi oni računali da nas Milošević više neće da vidi, ali tako? I sada, do pauze, dok nije podeljeno sastav glavnog odbora, niko ne se pozdravi samo u Sava centar, 3000 ljudi, beže od mene, ko opareni, mislim, stvarno, sklanjaju se. Ja poveo ja sa radi ove devojke, bar imam s kim da se družim, ili tako, po Sava centru. I kad na pauzi, vratimo se mi sa pauze, podeljen sastav glavnog odbora. Kad počeše da mi prilaze ti moji partijski drugovi... Gdje si i tamo stavljaju? Pa ja da, on, kako sad opet ja u glavni odbor na spisku? A oni računali mi smo očišćeni za trajno. Kod Miloševića ništa nije bilo trajno. On i kad smijeni nekoga... Čekaj, on vas stavi u zamrzivač? Pa da, stavi nas u zamrzivač. Pa ako neko se ljuti zbog toga što je stavljen u zamrzivač... A Baki, ti si nekoliko puta bio u zamrzivač. Ja sam bio nekoliko puta u zamrzivač i nisam se ljutio. Me je bilo uvek lepše kad nas stavi u zamrzivač. Ali najvažniji događaj na tom kongresu. I onda brati. Baki, svi zaboravljaju, niko se toga ne seća. Najveći šok, uopšte nije bilo to. Sastav glavnog odbora. Ja sam bio na tom kongresu kao gost i govorio sam na tom kongresu. Najveći šok je napravio Milošević na kraju tog kongresa. Izašao je Hvor Krstmanovića sa Darom Marović i otpevao Internacionala. Što je bio takav neviđeni šok za ceo SPS da do danas, današnjeg se SPS u toga nije oporavio. Ali evo... Ali ni odbaci Internacionalu, sačuvali su zajedno sa himnom i ostalim. Pričat ću vam nešto. Mira Marković posle hapšenja Miloševića... To je bio šok. Slušaj, Ljubiš. Mira Marković posle hapšenja Miloševića bila na nekoj proslavi SPS. I... Kod nas dolazila na proslavi? Posle. Pa nama Milošević nikad nije došao kad se završe izbori i mi pobedimo, on nam nikad nije dao da pravimo to, da pravimo proslavu. Dobro, bila je neka privatna proslava. A to privatne proslave na koje su išli i nosili cveće, nek se sad izjašnjavaju. Da, i sad. Ti koji... Kako nisu viđali Miru, ja se zakunem da sam prvi put Miru video, da smo razgovarali prvi put 3. aprila. Sad je od jednog Mira bila najznačajnija. A sad, a nosili cveće i išli svaki drugi dan. Da, i sad, Mira besna. Kaže, vi, kaže, četnici, nacionalisti, upropastili ste našu porodicu. Sin mi je, ne znam, u Moskvi, ćerka ovde, hapsenac, Milošević, u zatvoru, kaže. On je trebao ovo da nastavi s onim s kojima je to počeo. Ovi kažu, molim, pa kaže, s Amerikancima, a ne s vama, četnicima i nacionalistima. Ljubiša, ti si znao ženu, misliš da je ovo realno? Čekaj, da li su ovi četnici i nacionalisti u propasti jednog divnog čoveka jednu divnu porodicu? Koji misliš četnici? Misliš Vukrašković, Šešelj, ovi, to na njih misliš? Ne, ne, on je... Ovi što su osnivali četničke partije... Ja mislim da u SPS-u nije bilo četnika, ali da je bilo ljudi nacionalno opredeljenih, to nema nikakve dileme. U ostalom SPS je to. Kao i svuda, kao i u Julu, kao i u Demokratskoj stranci, svuda je bilo profitera, karijerista, nacionalista, raznog polusveta koji nimaju nikakvu ideju, nikakvu ideologiju. To je, svaka politika je puna toga i daj da se više ne bavimo, bre, tim glupostima, čoveče. Ovde se radi o tome da je ova zemlja rušena na sve moguće načine, s ogromnim parama. I sad je rušen. Da se ne bavimo više time, nego da idemo na EPP. Čekaj, a što ti, Mariću, izbjegavaš onu rečenicu, aj sad da se pozovem ja na Čeda Jovanovića. Da je Čeda Jovanović rekao u jednoj emisiji nedavno da je Šreder još Đinđiću rekao 2001. godine, je li tako? To je tačno. Da mu je rekao, kada ovaj priča o Kosovu, daj da rešimo i tako dalje. On kaže, šta se prezamlačio što im pusti, to ima je Irak. Kaže, pa znamo, stalo mi da uđemo u Evropsku uniju. Kaže, kakva Evropska unija? Evropska unija će biti dokle je bila Austro-Ugarska monarhija. E sad, front prema Rusiji. Da vam, ali ti znaš koliko put sam ja ovde govorio da nije bio problem jedinstvene Srbije Kosovo? Jer Kosovo, oni su imali mali kompleks u tom smislu da, eto, su protiv Srbije, protiv Jugoslavije. Vojvodina je bila problem. I da mi nismo imali tu osposednicu i da mi nismo imali tu, kako oni sad zovu, proživno... Antibirokratska revolucija. Jogurt revolucija i tako dalje. Mi bi imali granicu ovdje u Batajnici, tu bi bila možda Evropska unija. To je činjenica. Mi bi ovdje vodili Evropsku televiziju. Pa članak ovaj budičar. On bi bio predsjednik. Pa da, bio bi Evropski. Pa to su im obećali. Pa čekajte, jer u Novom Sadu... Ali sva sreće, ti ćeš Čankovu akademiju nauka, onda smo bezbedni. Tako je. Srpska akademija nauka i umetnosti, onda smo bezbedni. Najbezbedniji smo... Ne, on će u Maticu Srpsku. Ne, u Novom Sadu nauka. Vuk Drašković, Čanak, Čeda Jovanović. Najbezbedniji smo na EPP-u, verujte mi. Marić je kandidat za akademiju nauka. EPP.
Kandidat je, kandidat su istoričari njegov, Vojče Dantić, pa Petar. Znala sam, znala sam, ne pepeću. Šta im fali? Oni su istoričari kandidati, sve u akademiju nam. Hvala, u nastavku programa gledat ćete.